Nema odmora za košarkaše borca, jer se izazovi nižu kao na traci. U finišu sezone ulog je podignut, jer dobijanje organizacije završnog turnira ABA 2 lige znači samo jedno. Na F4 se mora, jer kakav bi to turnir u Čačku bio bez borca. Zbog toga je svaka naredna utakmica kvalifikaciona, a prvi rival u nizu je dinamik. Četa Miroslava Nikolića mnogo bolje igra u domaćem šampionatu, ali svakako nije tim za pocenjivanje. U prvom delu sezone Čačni su slavili u svoji dvorani. Bilo je 94-74 za izabranike Raška Bojića. Susret neće doneti nikakve odluke, ali bi u mnogome mogao da razreši situaciju oko plasmana borca na F4. Stoga u klubu maksimalna ozbiljnost i posvećenost duelu sa jako ozbiljnim rivalom. Playmaker Čačana Ilija Đoković očekuje jako tešku utakmicu, ali i pobedu svog tima. Kao što znate, Dobili smo taj F4, igraće se, igraće se u Čačku, mi smo jasno jako presrećeni zbog toga, ali čekuju nas još pet neizvesnih kola, prva ova utakmica sa dinamikom. Mislim da, da tom pobedom mnogo bi nam doprinelo u borbi za tu prvu poziciju i najbolje plasmana za Final Four, jer bi išli onda na četvrtog imali bi verovatno lakše, lakše protivnika. Tako da, idemo u Beograd sutra da, da prespavamo, tre, imamo, ćemo trening, tako da mislim uz dobru energiju i našu prepoznatelju u igru da ćemo da pobedu. Slično razmišlja i Uroš Čarapić. Respektuje rivala za koji nastupaju i bivši njegovi saigrači, Andreja Stevanović i Aleksandar Todorović. To je tim koji sa klupe sjajno predvodi iskusni Miroslav Nikolić, što je po njemu i najveća prednost dinamika. Ipak, bez obzira na snagu rivala, veruje u sebe i svoje saigrače i nada se još jednom triumfu. Ja, jako bitno tako, sve. Pogledaj sad kad se privodi kraj sezone, sad je svaka bitna i generalno e, treba nam je jedna pobjeda na, na strani. Mislim da smo ispustili protiv Lovćena i protiv Zrinskog na možda jednu loptu, pa mislim da je vremena se vrati. Generalno dobili smo ovu organizaciju final turnira u našem gradu, u našoj hali, tako da, kao što rekao Ilija, gledamo da što bolje plasirani plasiran završimo o, o, ovu sezonu i da se pripremimo za taj finalni turnir i da, da mi odlučujemo u našoj dalje sudbini. U Čačku već uvoliko vlada je euforija zbog završnog turnira ABA 2 lige. Ipak igrači borca su čvrsto nogama na zemlji, jer pre svega treba izboriti plasma na isti. Svaka dobijena utakmica znači korak bliže cilju. Sa tom željom ekspedicija Čačana je otputovala na duel sa ekipom Dinamika.